Не да ме удари, брат, ако падне с милиметър. Приви, не може. Не може. Биче боле. Овай са мака, овай са мака. Че, бре? Ей, а че иду ови, браче? Не иду на мак, ови се пуцаю дали. Иди, иди. Иди горе, иди горе, иди горе, иди горе. Ajmo da je hapsimo, ajmo da je hapsimo. Idi desno, pa da! Lagano, da ne. Idi što više desno, lako. Lako, idi pravo, vidiš ovaj krug ispred nas. Desno, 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 tako. Ja ti kažem desno. Ajmo, momci, svi ruke uvis. Nemoj, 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 nemoj. Samo da ih mi proverimo. Samo da ja pitam šta radite vi ovdje. Alo, momak. Šta radite vi ovdje? Popravljam si auto, potrga mi se auto. Dobro. Morat ćemo da... Reci. Jel, ma zapravo htio sam pitat koliko dugo trebam čekat da bi opet koristim repair kit. Pet minuta. Daj mi ličnu kartu odmah. Daj mi kartu. Ide za pleni auto, molim. Lična karta. Šest pokošaka ima gdje pa neću. I loći. Neću, loći. Bez dokumenta. Dovaj beži, dovaj beži, alo. Jeste sekunde, stanite ili vas vodimo na sud, molim vas. Daj ličnu kartu. Stanite tu. Priđite dole do belog auta. Dobro, ulazim preko ličnih karta baza podataka. Potrebnici nemate, imate dva. Met, gospodin, imate met, vi idete sada upravo na sud. Otvaram vrata, stavljam lice u ozirom. Ruki u vis. Vežujem, vucičem. Stani, vrati se, Dragana, stavim ove na ovu. Bušim gume. Pretrazujem, imate met. Vrati se. Veži ga kova, veži ga kova. A čemu si fiksi tu za, brate? Vrati. Ma nemam ništa, brate, prati što, sto puca se moje dvoje, brate. Fiks kit. Jurim ga. Vrati se, Dragane, jebalo te Jurim. Ej, kaj da jurim ovog! Imam onda tri suđenja. Pa lik je bio ovdje za tri suđenja. Sad je mi pobegao li obojica. I drugi isti. I bili ih četvr, nego ti juriš jednoga, jedan tu stoji dignutih ruku. Ja ga još vežim, vučem i pobegne. Ne, tu je jedan. Ništa, vozi, ajde pričam. Vodi se tu, od nas. Momci, momci. Jel on ima ilegalnu sustancu? Da, obojica su imali po 123 metri. Ja obijam auto. Momci, momci. Kako će ovdje biti? Prvu baru gepe kod je 301. Gdje vam je kolega, nek se vrati bolje odmah, ne da ga mi tražimo. Da znate, recite vašom kolegi, ako nekako telepatski možete ima poternicu na sebi. Bolje se odmah preda. Bolje se odmah preda nego da dobije kazne 100k. Da, plus bit će dužu zatvor, tako da... Jel skupa... Alo, što sam ja sad u aut? Što si mi uradio? Jer ste imali ilegalne substance. Da smo imali? Ilegalne substance, niste imali kolač. Što je to? Imali ste drogu kod tebe. Odbijate da sam radio. Tu droga, ja sam ovdje. Ja sam sad ilegalne. Ne, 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 ne. Vozi, mutan sam, vozi, ajde. Crash, nije. Ko crash? Nije crash, ajde. Samo skači na tiket. Ne, na tiket, kaži mi ajde jeve ja što da skačem za 9. Ništa, ajde. Evo crash na spuci. Otvaram vrata, hvatam zajedno, vadim jedno lice iz vozila, hvatam zajedno. Taj lik se tere isto za drogu. I za nesarađivanje sa osudom. Da, to je tačnije metak, da ste sam. Da, danas sam ušao da je smrstao. Da, u grad. Tako mlada, takav kriminalac. Jeba i matična... A da, vi ste novi gospoda. Da. Evo ako Kristijane, ja vam vraćam vašu ličnu vlazu podataka. Možete samo isključiti, molim vas, staviti na poštu tolke. Dobro. Ugasite mikrofon, evo ako... Ima nekoga za patrolu. Nemate potrebnicu, nemate. Da li želite bijelu knjigu za njega isto? Okej.
Šta je to? Uopće nekoga na radiju. Ne, zapitamo se. Ne želim. Možda. Neko na radiju. Okay. Ne, dođi, digni motor, dođi s nama. Više moramo da se dogovorimo oko odgovora. Ja kažem da ti ne. Ja te nisam ni čuo da pričaš. Ne, ne, pa pošto. I ako se slažu gospoda, ga teretio samo za to što ima na sebi. Delta na report. A sad za to skoro. Pa dobro. Ja imam samo 7000. Nek bude onda pošto je ovi, nek bude vi, samo stereti za sebe. Da je baš ovaj jedinstveni igrač, jedinstveni broj igrača ja sam. Baš i on, tako da. Da, i samo da vam kažem, nemojte nikad više da idete ovako polivljanim kojacom, vidite što se događa, pošto imate sreće da ste novi, neće bi čukali dva po 20 mjeseci, tako jest minuta, sa vašim kolegom. Da, znači ukupno 19.000, kao što je rekao gospodin Lucky. Evo ga. Dobro, u redu. Pamet u glavu kad budeš izašao iz zatvora, radi neke legalne poslove, nemoj lokacije da posjećuješ, nemoj ilegalnim poslovima da se baviš. I ja mislim, gospodin, da ste vi malo mlad, pošto vidim da ste godište 2007, piše vaš lični IT, kao to inače nije primjereno, sad da imate roditelje, vi bi išli u popravni dom. Hey god, eh? Umetan su se, ne, kužajci. Hvala vam, sudije. Iki mafija, bre. Ništa, hvala vama, gospodin.